kuće je najlepše. Jonathan Emmet. Kakav divan dan! Uzviknu Krtica, izašavši iz krtičnjaka u rano jutro. Bilo je čarobno. Sijalo je sunce. I cveće je bilo svuda unaokolo. Odjednom joj se učini da je krtičnjak mali i mračan i turoban. Zašto bih ja živela pod zemljom, pomisli Krtica, kada bih mogla da živim na nekom velikom i svetlom i divnom mestu. I Krtica krenu u potragu za novim domom. Nije odmakla daleko kada naiđe na ježa. Zdravo, Krtice, reče jež. Kud si se uputila? Tražim novi dom, objasni Krtica. Neko mesto koje je veliko i svetlo i divno. Ja znam takvo mesto, reče jež. Pođi za mnom. Kako ti se čini? Upitao je jež. Kad su se uvukli u šuplje deblo. Krtica je probala da se osjeća kao kod kuće, ali je kroz deblo fijukao vetar. Pa, reče Krtica tresući se, baš je veliko, ali ova promaja mi ne odgovara. Radije bih neko ušuškanije mesto. Tek što Krtica i jež proviriše iz debla, ugledaše vevericu. Šta radite? Upita veverica. Tražim novi dom, objasni Krtica. Neko mesto koje je svetlo i divno i udobno, dodade jež. Ja znam pravo mesto, reče veverica. Pođi za mnom. Kako ti se čini? Upita veverica kada je Krtica popela u ptičje gnezdo. Probala je da se osjeća u gnezdu kao kod kuće, ali se plašila da iz njega ne ispadne. Pa, reče ona, veoma je svetlo, ali je za mene suviše opasno. Radije bih neko bezbednije mesto. Samo što su se jež, veverica i Krtica spustili na zemlju, kad eto zeca kako poskakuje. Šta se dešava? Upita zec. Tražim novi dom, objasni Krtica. Neko mesto koje je divno i udobno, dodade jež. I bezbedno, dodade veverica. Ja znam pravo mesto, kazao je zec. Zec je poveo Krticu, vevericu i ježa do malenog potočića. Ovamo, povika on lagano skačući s kamena na kamen. Kako ti se čini? Zapita zec kada su zalegli u rupu pored svetlucavog vodopada. Krtica je u rupi probala da se osjeti kao kod kuće, ali su je stalno prskale kapljice vode. Pa, reče ona, divno je, ali je suviše vlažno za mene. Radije bih neko suvo mesto. Polako se smrkavalo, a Krtica još nije našla svoj novi dom. Nisam znala da će biti ovako teško, uzdahnu Krtica. Ne brini se, naći ćemo ga mi već negde, reče zec. Hajde da razmislimo, kazala je veverica. I svi su seli i mislili i mislili i mislili, kad odjednom Krtica reče, ja znam pravo mesto. Povela je vevericu, ježa i zeca nazad kroz šumu do svima poznate rupice. Ali ovo je tvoj stari dom, povikaše zec, jež i veverica. Znam, uzviknu Krtica sva srećena. Zar nije čudesno? Nije ni veliko, ni svetlo, ni divno,
ali je baš kako treba za mene. Napolju je bio mrak i oluja je besnela šumom. No, u krtičnjaku je bilo svima prijatno. Tako je udobno, reče jež. I bezbedno, reče veverica. I suvo, reče zec. Da, rekla je krtica zadovoljno. Kod kuće je najlepše.